Evo ga. I evo, poštovani gledalci, čime posle Pinka hvatamo papagaja. Dva su nam pobjela, dva smo uhvatili. Dva su ovdje na drvetu, da li ćemo ih uhvatiti ili nećemo, ne znamo. Zvaćemo ovog što je Čanija. Direktor zatvora. Ovaj. Da, on zna. I evo ga, čime uhvatili smo dva papagaja, još dva su u bekstvu. Od ovog jednog nema ni traga ni glasa. Zatvara je momentalno. Momentalno u zatvoru. Ma ajde reći. Zatvorimo ovaj ovdje. 2, 4, 6, da, ako dođe. Tu su naše prepelice čimara. I tu su jaja. Kume, kako ćemo srediti ovo sve ovdje? Ovo će biti ludnica. Kapiraš, baj? I evo ga moj sin najlepši, moja žena prelepa. Bukota? Kao mali siročić jede hleb. Ovdje je muzika uveliko.